Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavije Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je Vuk Cvijić, novinar magazina NIN. Znači, gospodine Cviću, dobar dan. Drago mi ste vas. Hvala. Na početku da se zahvalim gledalcima, da ih pozovem da lajkuju, podele i da komentarišu ovaj video. Ovo emisiju krenut ću od slučaja Jovanjice, možda i najveće afere. Kako vidite to danas, kako vidite pravdanje svega toga, suđenje koje ide u nedogled, prvo optuženi, brani se sa slobode u zemlji u kojoj je Milovan Brkić u zatvoru za rušenje ustavnog poretka. Ovde se Predrag Koluvija brani sa slobode i pritom gostuje na dečijim televizijama s kojima imaju nacionalnu frekvenciju, čiji su vlasnici, znamo već koja je, sada ne ulazim i u drugu temu. Kako je vaše viđenje toga danas? Pa, na žalost, to pokazuje da ko je sve ušao u odbranu Koluvije i na način na koji se brani. Mi znamo, i to je već poznato odavno, da ga je branio i sam predsednik. Ali, nažalost, sada su i institucije poklekle. Vidimo da više tužilaštvo u Beogradu proganja policajce koji su otkrili Jovanjicu i uhapsili ga, pripadnike četvrtog odeljenja koje vodio Slobodan i još vodi Slobodan Milenković, da je on pod pritiskom. I vidimo celu državnu mašineriju od propagandnih servisa, jer to ne mogu biti mediji, to su propagandni servisi koji melju ljude kao što je Milenković i njegove saradnike, napadaju sve koji se usude da pišu o Jovanjici, postavljaju pitanja koja su logična, kakav je to kontakt imao bivši šef BIA, sadašnji ministar unutrašnjih poslova Gašić sa Koluvijom, jer vidimo da je Gašić priznao kao ministar da je imao jednu prepisku za dan BIA, međutim, inspektor Mitić, koji je svedočio na suđenju pod zakletvom, on je kao svedok obavezan da govori istinu, rekao je da je mu Koluvija pokazao tu prepisku i da je bila mnogo sadržajnija prilikom hapšenja. Ono što je vrlo neprijatno u celoj situaciji je da institucije ne reaguju. Dobro, opet zašto nema optužnici? Ma ne da nema u optužnici, nego nema niko da pita. Ako inspektor koji vodi istragu kaže pod zakletvom da se nešto desilo, barem je na tužilaštvu da to ispita. Ali više tužilaštvo u Beogradu ne zove Gašića, nego zove tog inspektora i Milenkovića i proganja. I to je ono što se ovde dešava. I to nije jedini slučaj da se proganjaju policajci koji rade svoj posao. Dejan Jović, koji je hapsio Belivuka i Marka Milkovića, nažalost sada pokojni, on je čak hapšen, posle oslobođen, jer su bile u pitanju lažne optužbe, proganjan inspektor Blagotić iz Niša, koji je vodio istragu protiv kuma Vučića i protiv vlasnika Informera, zbog ekonomskih malverzacija, nasilja, penzionisan protiv svoje volje. Inspektori i šefovi i u BIA i u policiji, mislim na UKP, koji su vodili istragu protiv Darka Šarića i koji su za to dobili čak i međunarodna priznanja, su 2014. isto provlačeni kroz blato i izbačeni iz službi. I tako možemo da nabrajamo, evo i sada, poslednji slučaj, Katarina Petrović iz Niša. Tu vidimo kako se institucije ponašaju različito. Ona je uhapšena, što je i čak određen pritvor, znači tu se uključuje i sud, zbog nečega što je otkrila, što je od nesumljivog javnog interesa i što je ova vlast pokušala da zataška, to je da je kum predsednika Nikola Petrović, kako je nalazi veštačenje, šta sam ja rekao? Iz Niša. Iz Niša, da, zato što sam malo pre... Da, iz Valjeva, iz Valjeva. Nebojša Blagotić iz Niša, njemu su uđeni pare i sve živo, samo da ćuti. Da, da, da. Priča bio mi je gotovo. Da, Katarina iz Valjeva, kao i Aleksandar Obradović. I tu se dešava da su, nažalost, poklekle institucije pred politikom. I vidimo kako se različito ponašaju. Znači, njoj je čak određeni pritvor, jer je otkrila informaciju koju je vlast htela da zataška, da je kum Nikola Petrović, kum Aleksandra Vučića, vozio pod dejstvom kokaina i alkohola.
To je nesumnjivo informacija od javnog značaja, naročito ako vlast želi da je zataška. Jer mi znamo da i sama policija šalje saopštenje kada uhvati nekoga pa kaže po tolikom dejstvu malo. Zašto skinute tablice sa tog auta? Kako to objašnjavate? Nikad nisam čuo prilikom sudara da skidaju tablice. Vrlo je zanimljivo i šta se dešava s tim autom i kako je poreklo tog automobila. To je jedno pitanje koje možda... Koja je vrednost automobila? Pa, po nekim procenama, mi ne znamo kakva je oprema tog automobila, ali te procene idu i na 350.000 evra, pa naviše, zavisi sada od opreme. Do 8 miliona evra. Da, da, to su ogromne... Kako objašnjavate da čovek koji vozi auto od nekoliko stotina, možda čak i nekoliko miliona evra, da je bio zainteresovan da pomogne Elektroprivredi Srbije i da radi za platu od nekih 120.000 dinara? Ili kako su firme koje su povezane sa njim uključene baš u to, u ono što se buni cela Srbija, to su mini hidroelektrane koje po procenama, pa čak i u Akademiji nauka, onako kako se to sprovodi kod nas, ugrožavaju životnu sredinu i same ljude koji žive tu. Kako su te firme koje su povezane sa njim uključene tu. Mi imamo zakon o poreklu imovine, ali, nažalost, vidimo kroz više primjera da se kod nas zakoni ne primenjuju i ne primenjuju ih, nažalost, u nekim slučajima i sudovi. Evo, spomenuh malo pre Katarinu iz Valjeva, policajku, koji sud odredio pritvor. Ali vidimo da isto to tužilaštvo potpuno drugačije reaguje za neke slučaje. Evo, očit primjer. To tužilaštvo jako je nenadležno više, jer u pitanju, i to svi pravni stručnjaci kažu, ako može nešto protiv Katarine, a ne može da se vodi, može da nivou disciplinskog postupka, ali sigurno ne više tužilaštvo. Više tužilaštvo upućuje na niže u Valjevu, osnovno, ali podiže optužni akt protiv nje, što je vrlo zanimljivo. Ali u slučaju Veselina Milića, šefa Beogradske policije, koji je vrlo blizak ovoj vlasti, koji je pokazao spisak za koji je rekao da ga je sačinio maloletni ubica, spisak dece iz škole Ribnikar, za koji je rekao da ga je pokazao maloletni ubica, napisao maloletni ubica, znači pokazao imena maloletne dece, to isto tužilaštvo vraća postupak policiji, pošto nije tako preduzimljivo u tom slučaju. Tu vidimo na najočitije stvari da je zapravo to više tužilaštvo koje vodi Nenad Stefanović i zapravo njegova uloga nije uloga tužioca, nego partijskog komesara Srpske napredne stranke koji štiti sve one koji su bliski toj stranci, a proganja one koji mogu da ugroze i povezuju neke ljude koji su bliski toj stranci ili su toj stranke sa kriminalom. Vratio bih se na slučaj Jovanjice. Kako vidite ovo da se oni pravdaju u medijima sa nacionalnom frekvencijom? Za to vreme građani protestuju da se taj medij, da se to mediju skine nacionalna frekvencija. Ne da mu se zabrani rad, kako oni nekada niko ne traži zabranu, samo da se oduzme nacionalna frekvencija, koji su pritom, by the way, zna se kako su dobili. Dobili su kao dečija televizije, ko ja ne vidim tamo dečiji program. Nacionalna frekvencija je javno dobro. Tu se pravdaju prvo optuženi za proizvodnju droge. Niko ne postavlja pitanje, oni kažu da je tu bio kanabis, da je to. Niko ne postavlja pitanje, pa dobro, ko su bili kupci tog kanabisa, industrijske konoplje ili čega već? Zašto se kupci ne pokažu? Da li toga ima na suđenju, ako se već na taj način brani? Pa, oni ne govore o tome, vidjet ćemo kakva će njihova odbrana biti. Znači, ne znaju se klijenti. Ali odbrana je vrlo neobična. A zašto bi se krili klijenti ako je legalno oko? Ja sam bio na suđenju i ono što je meni bilo interesantno, recimo u jednom trenutku advokati, kada je svjedočio inspektor Mitić, advokate Koluvije, u tom trenutku nije bio Đukanović iz SNS-a, kada su ga ispitivali, ta pitanja su, nisu se toliko ticala Koluvije, nego su se ticala zapravo vlasti, Aleksandra Vučića, njegovog brata, Gašića, Vulina, i
kao da je, to je moj utisak i mogu slobodno da kažem, ta odbrana više angažovana njih da brani u tom slučaju nego što je angažovana da brani samo Koluviju. I to je izašlo van svih okvira neke normalne dešavanja, van okvira institucija. I tu vidimo na najočitim primjerima kako se to krši, šta radi Aleksandar Vulin na Jovanjici, okopava, pa postaje ministar policije, pa postaje, evo sada, šef BIA. Koja je njegova uloga? Imamo neka svedočenja koja naravno ne treba uzeti zdravo za gotovo, ali sigurno ih treba proveriti. I Marka Miljkovića iz Belivukove grupe, koji kaže da mu je Vulin nudio da bude obezbeđenje, da nešto radi na nekoj plantaži. On nije imenovao Jovanjicu, ali posle video i očito je po njegovom tom iskazu da je u pitanju Jovanjica. Pa to niko ne ispituje. Mislim, to je normalno, ne treba to uzeti zdravo za gotovo. Ne treba uzeti zdravo za gotovo, okej. To je razumno, ali režim se brani, oni su optuženi, imaju pravo da lažu. Kad su oni u pitanju. Kad je Koluvi u pitanju, isto je optužen, isto ima pravo da laže, ali se njemu onda veruje na reč. U tim istim medijima u kojima se... Ali se ne vodi, ne veruje na reč inspektoru koji svedoči pod zakletvom i dužan je da govori istinu za razliku od Koluvije, na primjer. Ali se, eto, veruje Dijani Hrkalović na reč, koja je optužena i takođe može da laže i koja je sa nacionalnih frekvencija kao optužena provjerenja policajce sa Jovanjice, koji su otkrili Jovanjicu. Eto, njoj se veruje na reč. Dok se tu stiglo kod slučaja Dijane Hrkalović? Vidim da je ona slobodna, baš juče sam to video. Ona je optužena da je spremala atentat na Aleksandra Vučića, da su ga prisluškivali, iako predsjednički telefon ne može da se prisluškuje, tako da verovatno da je to istio neki drugi. Ona je to u medijima optužena. Dobro, ali optužnica će biti podignuta, šta će biti? Nije, optužnica postoji protiv nje, ali... To je druga optužnica, to je neizašta. Ali za dela koje su minorna. Vidimo da je prisluškivanje, po svemu sudeći sada to navodno prisluškivanje Vučića, zapravo još jedan propagandni balon koji je u jednom trenutku u toj propagandi trebao da posluži ovoj vlasti. Da li je tu bilo nekih unutrašnjih sukoba u samoj vlasti između SNS-a? Da, to vidimo. Zbog čega možemo da nagađamo, ali sigurno nije tačno ono što su pisali njihovi mediji, pokušavajući da peglaju tu stvar i da govore taj stalni narativ koji se servira javnosti u Srbiji o ugroženosti Vučića. Pa vidimo da nisu izveli nijedan materijalan dokaz da je to ikada bilo tako. Pa čak i u onim Jajincima postoje i proto oružje nije bilo upotrebljivo, ali bilo je konzervirano. Ali vrlo je zanimljivo što se ne vodi istraga ko je postavio to oružje i da li su to neki postavili namerno da bi se izazvala takva reakcija u dogovoru. Veliko tvrdi da je on. Jer postoje takve sumnje. Pa kakva je uloga Nenada Vučkovića, glavnog koordinatora žandarmerije, koji se čuo sa Belivukom, taj dokaz je izveden. Kako on u sudu tvrdi da je on to uradio? Veljko Belivuk tvrdi da je on. Priznaje krivično delo u sred suda i niko ne obraća pažnje na to. Pa to je... Tu se vidi, to je još jedan od primera, mnoge smo sad navodili za ovo kratko vreme, mogli bi da ih navodimo u nekoliko emisija. Pa ne, gde treba da prizna krivično delo, a da niko ne obrati pažnje? Gde su institucije poklekle? Mi imamo dokaz o saradnji bliskoj Belivuka preko WhatsApp komunikacije sa glavnim koordinatorom žandarmerije, Nenadom Vučković, koga niko nije pitao, barem šta si ti radio sa Belivukom, kako je njegova uloga i kako su to kod njega završili telefon i ubijeno je Aleksandra Stanković, kako ga zovu Salemutaj,
ta saradnja očito traje neko vreme, pa da li je posle se nešto desilo, ali ta saradnja je očit, pa vidimo da, se, da to ne prestaje. U jeku protesta sada vidimo Novaka Nedića na čelu grupe ljudi koji očito nisu došli iz nekog dobrotvornog društva ili pesnika, udruženja. Vidimo ko su ti ljudi, neki smo uspeli da identifikujemo. Znači, oni, to je javno demonstriranje povezanosti politike, jer Novak Nedić je već dugi niz godina glavni sekretar vlade Srbije i zapravo jedan od najbližih saradnika Vučića i vrlo bitan operativac u toj vlasti. Kako? I vidimo tu neskrivenu demonstraciju povezanosti tako visokih pozicioniranih ljudi sa ljudima za koje se sumnja da su deo organizovanog kriminala. Ajmo da završimo samo sa atentatorima, makar na Vučića ima ih dosta. Sledeći je Slaviša Kokeza. On je sada već pao u zaborav, u pitanju je čovjek koji je onda zavio glavu, predstavljao se kao žrtva, optužen je da je hteo da ubije Vučića, nalazi se u inostranstvu, koliko je bar ja znam, dok za to vreme njegove firme rade nikada bolje, dobijaju državne tendere, no, bez problema, sve se radi, jer on je se on predomislio, jer odustao od ubistva Vučića. Kako se to rešilo? Mislim, tu pitanje kapitala, čak su otvorili navodno da je on za 650 miliona evra i tako dalje. Jednog dana će biti zanimljivo to poreklo imovine ispitati. Ovdje jedino to vidimo za sada gde je to očito, to je dokazao Aleksandar Obradović iz Krušika u slučaju te koruptivne trgovine oružjem, ali ti poslovi, oružje donosi veliki profit. Sumnjom za Jovanjicu da može biti deo, zapravo da je deo državnog aparata, očito jeste bio uključen u nju, jer vidimo optuženi iz BIA, iz MUP-a, iz vojne obaveštene službe, vojne obaveštene agencije, ali ima tu i drugih poslova. Zanimljivo je ušta. Tu je, vidimo da je jedan od vrlo bitnih poslova i izgradnja, zapravo građenja objekata, naročito u velikim gradovima gde postoji sumnja, a i neki dokaze kako su te dozvole date, kako su ti objekti legalizovani, nisu u pitanju samo pojedinačne zgrade, nego su u pitanju čitave ulice, pa mi možemo ovde u Beogradu da vidimo delove Novog Beograda, Vidikovca, delove preko puta Pančevačkog mosta, ovde na Voždovcu, možemo da vidimo šta se sve dešava, to je vidljivo građanima. Kako su ti objekti legalizovani, iako smo svi svedoci za neke od njih, prolazimo da su zapravo posle, počela gradnja posle kada je dozvoljena legalizacija decembra 2015. Kako je to moguće? I ko je tu dobar? Jer po nekim procenama za 2000 kvadrata koji idete na ovaj način, koji nije legalan, vi ste dobri oko 300.000 evra. O pitanju su milioni kvadrata, ne samo u Beogradu, nego širom Srbije. Pa koliki je to novac? Vratit ćemo se na to je posebno deo vezano čak sad i za ovu konverziju zemljišta, ali ajmo atentatora završimo. Nebojša Stefanović isto atentator na Vučića, isto je hteo da ga ubije. Pa ne, sad je zanimljivo, sad se to više niko toga ne seća, nema više toga. Sad su svi drugari, znači, hteo je da ga ubije, bile su te priče, bombardovalo se, sa tim, sada odjednom opet su dobri, opet sve lepo, romantično, čega vam sada direktor puteva Srbije, posao ide dalje, niko više ne spominje ni diplomu njegovu, ni druge diplome koje su povezane sa njime. Niti poslove. Niti poslove, ništa. Vidimo da se aktivirao u stranci, sam Stefanović se pohvalio da je na jedan način rehabilitovan. Vidimo da takav odnos
zapravo ne govori da je u pitanju politička organizacija. I odnosi nisu tipični za političku organizaciju. Vi ulazite u sukobe, razlikujete se ideologijama, politikom, a ovde je u pitanju nešto drugo, neko drugo vezivno od Kijevo između ljudi koji su na vlasti. Nažalost, to njihovo ponašanje, da se međusobno optužuju, da su kriminalci, Dijana Hrkalović, koja je bila državni sekretar, zamenik ministra, kako bi to preveli, i ministar, i Vladimir Đukanović, koji je bio šef odbora, zapravo još za pravosuđe, su se međusobno optuživali koji je kriminalac. Znači, to su prilično važne mesta, neki su još bili na funkcijama, odvoje nisu, Đukanović je još, a još i ulozi advokata, i vidimo da nema nikakvih posledica, niko ih nije pozvao iz bilo koje institucije da ih pita, dobro, kakve dokaze imate da je ovaj drugi kriminalac, pa se povede neka istraga, predistraga, kako god. Ali to je zapravo takvo ponašanje nije tipično za politiku, ono više podsjeća na neke druge organizacije koje su sa one strane zakona. I to udruživanje i to optuživanje zapravo govori da ovo ne liči baš toliko na političku organizaciju koja ima neki program ili ideologiju. Kad smo već došli do te druge strane zakona, ima i sa te strane zakona atentatori na Vučića. Filip Korać i Luka Bojević isto su bili atentatori. Sada, koliko vidimo, sve se promenilo. Kako saznajem, ne znam sad koliko je to još uvek tačno, ali saznaće se vrlo brzo. Filip Korać kontrolisaće carinu i uvoz automobila za račun Luke Bojevića. Luka bi trebao da dobija valjda oko 150 evra po svakom uvezenom automobilu u Srbiju. Da li imate nešto više informacije o tome, da li je to samo gradska priča ili je... Pa vidjet ćemo... Da su oni zapravo pomirili, da su i oni odustali od atentata na Vučića. Ali evo, to je još jedan primer. Eto, govorili smo kako su Nebojša Stefanović i Dijana Hrkalović bili tretirani, pa na isti način je bio tretirani i Filip Korać, poverenik za SNS Podavalski, koji je Dragan Ilić Limar, koji takođe ima vrlo zanimljiv background, jer je bio optužen kao deo grupe Željka Maksimovića Makije u ubistvu generala Boška Buhe, da je postupak nikad nije završen. On je poverenik SNS-a rekao da je Filip Korać na početku finansirao SNS. To je rekao za NIN. Ja sam tu izjavu pustio da je njegov otac član SNS-a i tako dalje. Pa da sad, ako kažemo, možda se, evo, krug zatvorio, ne znam, vidjet ćemo. Znači, oni su odustali od atentata na Vučića, tako da ima veliki broj njih koji se predomisli nekako. Pa dobro, mislimo, treba izbiti taj argument za u budući te priče o državnim udarima, atentatima, slanje vojske na Kosovo, konvoj, onaj dve godine ide ka Kosovu, još nikako da stigne, Panteri iz Apatina i slične budalaštine. Mislim da bi trebalo građani Srbije nekako... Ma ima toga, toga ima na nedeljnom nivou, ali da više ne mogu to da radi. Nadam se bar da ćemo koliko toliko uspjeti ljudima da objasnimo o čemu sve radi. Veštačenje telefona. Dok se tu došlo, u slučaju Jovanjica? Tu ima telefon koji nikada nije veštačen. Ima koji telefon. I ne zna se ko je, ne zna se s kim je on tu imao komunikaciju. Zašto nisu veštačeni telefoni ljudi na koje se sumnja? Pa, logično, ako sam sadašnji ministar, i on priznat, mada u drugom obliku, da je komunicirao sa Koluvijom, mislim, na Gašića, ministra unutrašnjih poslova, logično je proveriti njegove telefone. Kakva je komunikacija bila direktora vojno-obaveštajne agencije sa Koluvijom? Jer znamo da je BIR otkrio dokument i objavio je sadržajno šta se nalazi u tom dokumentu, da su šef VOA i Koluvija bili u stalnoj komunikaciji.
mi imamo onaj dokument koji se pojavljuje u predmetu, koji su policajci četvrtog odeljenja našli, kako se navodi u kolu, u vidnoj kancelariji na Jovanjici, gdje je dokument iz Voje, to je, kako možemo kažemo, original falsifikata, za to su optuženi i Koluvija i ovaj jedini za sada pripadnik Voje protiv koga se vodi postupak, koji je u bekstvu, ovaj, da su falsifikovali dokument i da je Koluvija htio taj dokument da koristi i ima ta presretnuta komunikacija gde on kaže da hoće nositi taj dokument u Niš, jer je u Vranju uhapšen njegov saradnik i tako dalje. To se nalazi u optužnici. Međutim, vrlo je zanimljivo, jer taj pripadnik Voje zapravo u prvom tom odseku Voje u Beogradu stavio pravi pečat. To je zaleđina dokumenta je iz Voje. Navodno je falsifikovan i sadržaj dokumenta je prilično neobičan, gde se kaže da potpukovnik Voje Koluvija je zadužen za saradnika tog koji je uhapšen u Vranju. Što je prilično neobično, ali vrlo zanimljivo da li je samo, da li bi za taj dokument bili odgovorni ova dvojica koja su optužena, Koluvija i pripadnik Voje. Jer vi kad pokažete takav dokument nekome, recimo sudiji, tužiocu ili bilo kome, logično je da bi oni proverili. Da li je bilo nekih provera ako je Koluvija koristio taj dokument i nosio ga u Niš, kako se navodi u optužnici, da li je taj dokument samo njih dvoje. To je vrlo zgodan način da se napravi takav dokument, a da zapravo neko drugi u Voji ne bude odgovoran. Još jedna stvar u vezi Jovanjice. Ukoliko se tu gajila, kako tvrdi odbrana, organski proizvod i organska hrana i slične stvari, industrijska konoplja, vi imate tamo u transkriptu razgovora gde se jasno kaže da strogo vode računa da ne ostavljaju DNK tragove. To je nešto što postoji u optužnici. Ne postoji, naravno, u medijima nigde taj moment. Zašto bi neko ko se bavi organskom proizvodnjom hrane, znači to su ljudi koje možemo vidjeti na pijaci, vodio toliko strogo računa o DNK? Zato što im je prilikom prethodnih tovara koji su pali, pronađen DNK. To je isto, nisam sad bukvalno citirao, ali to je isto tamo navedeno i da u buduće strogo moraju da vode računa o tome i da zbog toga nose kapice, rukavice i slične stvari. To je inače prvi put da čujem da neko se bavi organskom hranom, nosi kapice, rukavice i koristi kriptovane Sky telefone. I zašto bi organsku marihuanu? Da ne, zbog konkurencije, navodno. Ja nikad nisam čuo neko u selu da se plaši konkurencije, šta, kad zaliva organsku hranu, ili u čemu se radi? Prema presretnuti komunikaciji, oni su imali taj savet za bezbednost, kako su zvali, gde su oni jako vodili računa, gde su bili uključeni aktivni policajci, pripadnici BIA, kako se čuva, pa što bi čuvali organsku marihuanu i paradajz profesionalci. Koje je njihovo objašnjenje na sud? Ima tu još nekih, prvo imamo veštačenje marihuane THC-a, gde je neka veštačena pokazuje jako visoki procenat. Nekoliko puta već. Da, ide i do, ako sam ja dobro zapamtio cifru, najviše nešto 17 i nešto posto. Skoro 18, da. Tako da imamo to. To je koliko, 18 puta već je dozvoljeno, tako? Tako nešto, ja mislim da je 2, zaboravio sam tačno. Onda je 9 puta već. Da, da, i svaki... Znači 9 puta, da se razumije. Ja sad tačne cifre, ali svaki nalaz pokazuje veću dozvoljenu. Znači imam... I to je 3 puta rađeno veštačenje. I nekoliko puta, odmah pokušao da ospori ta veštačenja, ali ona postoje. Postoji i hapšenje dvojice, jednog sam spomenuo, ali postoji hapšenje drugog gde je tužilaštvo tvrdi da je prema analizama zapravo ta droga koja je u tom predmetu koji je vođeno odvojeno potiče sa Jovanjice. Tako ono. Tako ono preko ova u tom predmetu, zbog koja je čovjek i osuđen, nije industrijska marihuana. Znači, postoji već završeni predmeti na koje se tužilaštvo poziva, gde su pali pojedinci koji su hapšeni
ove uhapšene na granici tamo sa Makedonijom. I osuđen je, postoji još jedan slučaj tužilaštva što se poziva na te već presuđene slučaje, tako da će biti zanimljivo kako će odbrana osporavati te dokaze. A za Skype osim telefon... i diski. A za korišćenje kriptovanih telefona, kako će to da objasni? Pa, da li vi znate nekoga na selu ko koristi kriptovane telefone zbog konkurencije? To je bilo objašnjenje u emisiji sa advokatom Vladimirom Đukanovićem. Pa mi nemamo objašnjenje zašto je predsjednik Vučić, dok je bio premijer, vodio Koluviju kao predstavnika srpske proizvodnje na razne summit. Zašto baš njega? Kako je on tada bio za njih ugledni privrednik? Mi imamo veze neke, da li su postojali donacije za Srpsku naprednu stranku. To sve treba logično ispitati i ko je za to odgovoran. Sad malo nije da bežem sa teme, ali hoću vas pitam za otključavanje Skype komunikacije u Crnoj Gori. Kako vidite to, tamo se dosta više otišlo što tiče toga. Uhapšeni su i državni tužilac Vesna Medenica, uhapšen je i načelnik policije Veljović, mnogi su policajci, neki su u bekstvu, inspektori, sve češće se tamo vidi, da kažem, to se klupko preko Skaja poprilično odmotalo i sve veći i veći broj ljudi ili je pod istragom, ili je uhapšen, ili je u bekstvu. U svakom slučaju više od toga šta je bilo, neće ostati kamen na kamenu. Govorim sve, to sve iz prethodnog režima. Ovde se o tome niti se priča, niti se pominje bilo gde šta se sve događa dole u Crnoj Gori. A to nisu beznačajne stvari koje se događaju. Pa mi da su isto vreme i tužilaci iz policije, svi koji su bili povezani, evo sad, oni tamo prikazuju kome su hteli da otmu kuću u mestu Rose kod Tivta, šta su nameravali da urade, koga su hteli da zapale. Znači, govorimo o odeljenju policije Crne Gore koje je bilo baš zaduženo za borbu protiv kartela. Ali imamo i stvari koje su tamo otvorene, a koje se tiču Srbije. Vidimo da neki, prema Sky komunikacije koje su objavili tamošnji mediji, da su neki Šarićevi saradnici Darka Šarića nezadovoljni i osjećaju se iznevireno zbog Aleksandra Vučića i Vulina i tako dalje. Pa je logično pitanje, a zašto bi se osjećali iznevireno? I šta je onda bio dogovor da se oni osjećaju iznevereno. Mi vidimo čak stidljivo ovde u komunikaciji. Mi ne znamo gde je zapravo u Srbiji usko grlo, da li mi dobijamo svu komunikaciju iz inostranstva i da li ako i dobijemo, šta BIA radi sa njom. I MUP, i da li su one otvorene u svim predmetima, ali vidimo da u nekim predmetima postoje vrlo sumnjive stvari, baš u slučaju Darka Šarića za ovaj novi postupak gde je on iz najbezbednijeg zatvora u Srbiji, koji je bio najbezbedniji, zapravo prema optužnici rukovodio kartelom, koristio je taj Sky telefon. I vidimo iz te komunikacije sa njegovim bratom da se on viđa sa ljudima koji su na vrlo visokim funkcijama. Viđa se sa predsednikom Apelacionog suda u Beogradu, sa Markom Parezanovićem, visokim funkcionerom BIA, ali se spominju ljudi koji su očito u samom vrhu vlasti, pre svega Oskar, sa koga se kaže da sve odlučuje, da je on koji se o svemu pita i koji treba da odluči šta će biti sa Šarićem. Kakvi su to dogovori zakulisni sa čovekom koji je optužen da je vodio narkokartel? I evo sad imamo pravosnažnu presudu napokon, ali imamo je tek kada su iz inostranstva stigle Sky komunikacije za druge, za nastavak njegovog rada i zatvora. Tek tada smo mi dobili pravosnažnu presudu u Srbiji za ono ranije, za skoro 6 tona kokaina. Nemamo presudu za pranje novca. I kakve su to veze, zašto su ljudi kada se Darko Šarić, koji su vodili istragu, svi smenjeni? Isto su prošli, to je 2014. kroz tabloidno blato kao danas inspektori. To sam Leković i Vitelj, da? Da.
Mi smo jedna zemlja koja proganja policajce koji hapse. I ljudi iz BIA tada su isto dobijali, to je bila ona akcija Balkanski ratnik. Isto su proganjani, smenjivani, isterani iz službe, a Darko Šarić se ubrzo našao na slobodi. Taj postupak je išao drugim tokom, sve dok nije stigla SKAJ komunikacija iz inostranstva. I tu se zastalo. Vrlo je zanimljivo ko su dolar, ko je Oskar koji se o svemu pita i ko su Edo i dolar, koji su takođe tu vrlo bitni funkcioneri vlasti. Za Oskara i Edo možemo da pretpostavimo ko je, ali ko su, ali vrlo je neobično da to ne identifikuje, da to nije identifikovano ni MUP, ni BIA, ni institucije, da se ne ide u pravcu tih istraga. Još jedna paralela s Crnom Gorom, u Crnoj Gori se promenila vlast. Pa su, onda imamo i neke hapšenja, imamo vrlo jasno otvaranje tih SKAJ komunikacija. Vidjet ćemo šta će biti za Srbiju, jer očito da ovo nije sva SKAJ komunikacija, a i ovo je dovoljna, što je za sada otvorena, da se ovde povede ozbiljan slučaj o kontaktima Darka Šarića i te grupe sa ljudima iz vlasti, jer očito da je bilo kontakt, to pokazuje komunikacija iz Crne Gore, gde se direktno spominju predsednik Vučić i ministar, i šef BIA sadašnji. Kako je vaše objašnjenje? To je znači glavno to što su svi ti ljudi koje ste pomenuli, Vučić, Vulin, Marko Parezanović, oni su i sada, mislim, oni su sada na vlasti. To je po vama objašnjenje zašto ne može da se primeni istraga protiv njih? Pa ne, vidimo... Zašto se ne pokreće istraga? Vidimo, nije u jednom slučaju za Jovanjicu, da ne bi bilo logično ispitati telefon Gašića, pa bi, ali se ne dešava. Ili Vulina telefon. Ili Vulina, ili... Ili Marka Parezanović možda. Naprimer, da, ili šefa Voje. Šta? Ali se to ne dešava. I koje je objašnjenje na sudu? Mislim, tamo su prisutna publika. Pa ne gori što to nema tu objašnjenja. To... Mi ne dobijamo objašnjenja. Dobro, kad čovjek, na primjer, Veljko Belivuk na drugom suđenju prizna krivično delo. I šta se događa u tom slučaju? Pa da, čak i za samo malo, ništa. Dobro, on je priznao. Priznao, ali tužilac... Šta on kaže? To više tužilaštvo ništa ne preuzima. Pa ono je, to isto nevjerovatno za samo... Čekaj, kao novinar pita, pa čekaj, čovjek je sad priznao da on ruši. Nevjerovatno je za samo malo, evo tužilac... To do detalja opisu kako je. Tužilac viši u Beogradu je rekao da je taj slučaj zatvoren. To je napisao Ninu. U odgovoru na tekst koji sam ja objavio, moj tekst u Ninu, on je napisao odgovor i rekao da je slučaj samo malo zatvoren. Znači ono što su postojali fantomi, što je isključena struja, što su dolazili bageri određene firme, što policajac koji je priznao krivicu, kaže da su ga iz vrha vlasti imenuje ljude terali, opisuje da je to bilo organizovano, oni ga čak nisu ni saslušali. Znači, to tužilaštvo više... Što je dobio građevinsku dozvolu. On je to upisao i za tužilaštvo. On je dao izjavu Kriku, ali je dao izjavu prvom osnovnom tužilaštvu. Gde on to spominje? Prvo tužilaštvo šalje višem tužilaštvu u Beogradu, koje odbija da ga sasluša. I tužilac, evo, kaže za Ninde, slučaj sama mala zatvorena. Znači, nama su se pričinili fantomi, bageri, isključene struje, ovaj policajac zapravo nije ni postao što je priznao krivicu i ništa se nije desilo. Evo, to je, tako je kao je odgovor višeg tužilaca u Beogradu. E sada, osim toga, šta je isto zanimljivo, to je, jer on beše bio atentator ili nije. Daj mi još neki ovako, kažem, možda su malo manji slučajevi odnosno na ove, ali nisu nebitni. Slučaj Jovičić, kome je nađeno 100.000 evra, onako, u kući, usput, predsednik opštine. Šta je sa tim slučajem, da li se nešto radi tim povodom, više to niko i ne pominje. U pitanju je čovek na čijoj su opštini dosta zidali. Pa neče, isto je opštini baš ovo što se spominje, jedna od vodećih opština, pitanje opština Palilula,
gde ima dosta tih objekata za koje postoji sumnja da su zapravo izgrađeni nakon donošenja i sprovođenja zakona o legalizaciji. Zapravo da su izgrađeni nelegalno, nisu u pitanju objekti, nego čitave ulice, čitava naselja na paralelu. Ali to nije deo optužnice, ali postoje neki tragovi i vidimo da su sve te istrage na jednom nivou negde zaustavljene. Da se u medijima proganjaju ljudi koji vode istrage i te istrage stoje, ali postoje tragovi. Slučaj Bojane Radaković, ona je bila zadužena za davanje građevinskih dozvola. Gradski sekretarijat za urbanizam. Kako vi to vidite? U torbi od par desetina hiljada evra nađu u povratku sa letovanja 50.000 evra i nakit isto od nekoliko desetina hiljada evra njoj. Kako vama to izgleda? Mislim, u Srbiji neko sa sobom ima, kod sebe ima 100.000 ili na sebi, ili kako to već upisati. Se odvori... Ja, znači što ja znam slučaj jednog kurira, to sam pričao već u nekim emisijama, koji dnevno troši dečko oko 5.000 evra. Slučajno, školski smo drugari i to, pa znam da je on samo jedan od njenih kurira koji su bili zaduženi da je donose pare, da skupljaju od ljudi koji hoće da zideju, koji imaju nameru da uzmu građevinske dozvole, ko nje su po građevinske dozvole išli mnogo bitni tajkuni, medijski magovi, koji su koji sad zideju palate od nekih desetak miliona evra. Ko još? I Stajić, koji je bio gradski sekret, postoje postupci, ali... Dok se tu došlo? Oni su isto na slobodi, svi. I ovi što su dolazili po dozvole, i ona koja je davala te građevinske dozvole, i ovi kuriri koji su kupili pare i išli po gradu. Da, svi su na slobodi, ali zato zatvore Katarinu Petrović iz Valjeva i Aleksandra Obradovića. Oni koji otkriju korupciju ili neke nepodopštine, oni se nađu u zatvoru, a oni koji ih čine su na slobodi. I to je slika današnje Srbije. Nemamo objašnjenja uopšte. I tu su, i malo pre smo spominjali, ogroman novac u pitanju u tom izgradnji. I naročito ako postoji sumnja da je nelegalna, znači, ogroma novac. Znači, našli su kod predsednika opštine par stotina hiljada evra. Kod ove su našli pare, kod Bojane Radaković su nađene pare. Bili su zaduženi za građevinske dozvole. Niko se ne pita, pa dobro ljudi, odakle vama desetine i stotine hiljada evra kod sebe? Znači, ja sam naveo primer kurira koji dnevno troši 5.000 evra. Znači, kurir trećeg ešalona toga. Mi vidimo svojim očima kad prošetamo ulicama u tim delovima grada gde se to dešavalo, vidimo, svedoci smo da se, evo, nešto počelo da se gradi pre dve godine, nema dokaza da je taj objekat legalizovan i kako je uopšte završena gradnja. Imamo i u samom centru grada takve primere. Spomenuli ste slučaj ovih policajaca uhapšenih, moram vas pitati za slučaj kolege Milovana Brkića. On je već treći mesec u pritvoru, štrajkovao je glađu, međutim, bez obzira na sve, on je u pritvoru po osnovi nasilnog rušenja ustavnog poretka zbog onoga što je rekao za vreme protesta, to je zabeležila je kamera, to je objavljeno, tužilaštvo je odredilo da on to može da ponovi krivično delo, da odlučili su, bez obzira na sve žalbe, na godine, na to što nije, ništa nije nađeno, odlučili su da ga ostave u pritvoru. Pa to, kako je vaše viđenje toga? Znam da je nezgodno malo... To je to dvojako ponašanje tog istog tužilaštva. I čak u ovom slučaju uvođenje verbalnog delikta, koji u zakonu je izbačen, a bio je u vreme jednog totalitarnog sistema. Meni liči da je gospodin Brkić zapravo politički zatvorenik ove vlasti, jer to što on govori ovoj vlasti se ne sviđa i najlakše stavili su ga u zatvor računajući na manji otpor i da to tako može da prođe. Nažalost, prolazi. Zašto nema tu veće pobune? Toga nema ni na protestima. Dobar deo opozicije, pripadnika opozicije se ogradio od njega zbog te njegove izjave, ajde da kažem, bila i vulgarna i ovako, sve to mogu razumem, ali
On u toj svojoj izjavi nigde nije spomenuo Aleksandra Vučića, on je rekao treba ući u Skupštinu, Vučić je u predsjedništvu, uvatiti kretena idiota i otkinuti mu glavu. Jeste izjava malo skandaloznija, ali se ne odnosi ni na koga posebno, pogotovo ne na nekoga ko nije u Skupštini, ako treba ući u Skupštinu. Pa mi slušamo... Dobro, tako, u nastavku je rekao, no jebe mu materangelinu. I tako je, to je uvreda za uvredu, postoji privatna tužba, ne, postoji zaštita, kao što je postojala za Broza, ugleda i dela. Znači, ako se neko osjeća uvređen, može privatno ga tuži. Ali mi smo slušali gore stvari od predstavnika vlasti, koji izgovaraju i napadaju ljude iz politike, sa suprotne strane, opozicije, ali napadaju i sve koji se usude da misle svojom glavom i kažu nešto što nije na talasu, zapravo nije ono što ona želi da čuje. I ti ljudi su napadani mnogo grđe i niko nikad nije pozvan na odgovornost. Imamo pretnje otvorene, imamo pravljenje spotova. Uostalom, jedan spot koji je pravljen na način kako su oni nastavili dan danas pravili spotove za ubistvo Olivera Ivanovića. Tako da, i to, eto, niko mi ne znamo ni ko je napravio taj spot, kao ne znamo, ali eto, vlast odbija čak i na to na jednostavno pitanje da odgovori. I tu vidimo, nažalost, isto su pale institucije. Da se drugačije sudovi i tužiloštva ponašaju prema političkim protivnicima vlasti ili ljudima koji slobodno misle i kritikuju vlast i predstavnicima vlasti njima bliskim ljudima. Potpuno drugačije. Zato su neki ljudi u zatvoru, a neke protiv nekih ne postoje uopšte postupci. Sada pređemo na možda najveću krađu u srpskoj istoriji. To je konverzija zemljišta. Kako je vaše viđenje toga da će sad praktično zemljište propalih firmi, fabrika, svega i svačega što je bilo po nekim smešnim cenama u toku privatizacije, ljudi su kupovali fabrike na osnovu tadašnjeg stanja tih fabrika bez tog zemljišta. Sada novim zakonom o konverziji koji je Vučić potpisao, praktično ti ljudi dobijaju to zemljište. I potpisao ga je tako ubrzano. I to ga je potpisao odmah, bukvalno isti dan ili dan posle, video sam da išla veza. Odmah da ne može da se podnese žalba. Znači, čovjek je kupio fabriku za, na primjer, 200.000 evra, sad je dobio na poklon zemljište koje vredi 4 miliona evra, i sada praktično on to prodaje, suštini prodaje zemljište, ono više za tu fabriku više niko i ne mari, to je zastarali tehnologije i sve ostalo. Ovo je, da kažem, istorijski možda najveći iznos opljačkan u jednom danu. Oni su imali proslavu u ovom klubu avijatičara, toga oni su preko noći su, ti tajkuni, uvećali svoje bogatstvo neki po nekoliko desetina puta. Znači, govorimo o ljudima koji su već sada tajkuni, nekoliko desetina puta su uvećali svoje bogatstvo kroz ovaj zakon. Kako vidite to da tu bukvalno građani Srbije, svaki pojedinac u Srbiji je oštećen za nekih 5 do 10 hiljada evra. Mislim, ovo sve, da kažem, pričam i tekako grubo, zato što to niko živ više ne može izračuna. Ogromna je vrednost tog zemljišta, ogromna je pljačka, kažem, počinjena. Da, to ukazuju svi relevantni stručnjaci koji, ekonomski, koji u Srbiji ukazuju da je u pitanju nešto, da je u pitanju korupcija. Ono što je vrlo zanimljivo, pre ovog usvajanja brzopoteznog zakona važio jedan drugi zakon, gde su mogli da otkupe vlasnici objekta zemljište. Međutim, dešavalo se da niko ne otkupljuje zemljište. I tu postoji sada sumnja opravdana, da li je bilo obećano da će doneti ovaj zakon. Ako vi nekoliko godina ne otkupljujete zemljište, to baš i nije logično, nije ekonomski potez. Sem ako ne znate da će u jednom trenutku doneti zakon koji će vas praktično osloboditi te obaveze. I vidimo da se tu isto dešavalo nešto čudno. Da li će neke komunikacije u budućnosti otkriti neke dogovore? Jer ako je postojao dogovor, i to je korupcija, nije samo zakon kakav je donesen, nego i dogovor koji je na jedan način i gora korupcija, jer vi se dogovarate o pljački, ako je to tako.
šta ukoliko neko progovori o tome? Pazite, ovo je jako, jako ozbiljno. To je kao da vam neko kaže preko te njive će proći autoput ili tu ćete moći da dobijete dozvolu da sagradite pumpu, vi tu njivu kupite za 500 evra, 1000 i prodate za par miliona evra kroz par meseci. Šta ako neko progovori o tome da su znali, da su bili obavešteni, eventualno su snimili taj dogovor, bilo šta tako? Pazite, ovo je rekordna pljačka. Pa ja, nažalost, ne očekujem da će pod ovakvim okolnostima u sadašnjem sistemu koji postoji neko da progovori. S druge strane, vi imate... U Crnoj Gori nisu hapsili policajce i tužioce i načelnike policija dok je bila ta vlast, nego čim se smenila. S druge strane, ako je ta sumnja za korupciju opravdana, onda imate dve zadovoljne strane. Jer u tom poslu su obe strane zadovoljne. I onaj koji je doneo takav zakon, ako postoji korupcija, nije ga je doneo besplatno, niti oni koji su dobili na poklon zemljište. Tako da od njih ne očekujem da se progovore pod ovakvim okolnostima. Tragedije koje su... To je kao sa prostitucijom. Ako postoji dogovor, Svi su zadovoljni. Da. Tragedije koje su se desile... I to je teško dokazati. Koje su desile u Srbiji, hoću vas pitam za ove tragedije, ne za ove što... O tome smo već s njim pričali jednom prilikom, za ove što je bilo u školi Vladislav Ribnikar i u Mladenovcu, ali hoću vas pitam za ovaj deo koji je povezan sa režimom. To lice u Mladenovcu konkretno je više puta prijavljivano, međutim, nikada nije bio, taj momak nikada nije bio uhapšen zbog svega toga. Na kraju se ispostavilo njegov otac, pripadnik vojske, oružje, to drži naravno nelegalno u svojoj kući. Kako vama to izgleda da se sve to događalo, da niko nije reagovao ranijih godina? Pa... Znači, ako je neko zaštićen, da je do te mere zaštićen, da može da ide i da puca, da ubije. Pa, očito da je tu postao signala da se nešto dešava. Uostalom, postao je signala i da škole nisu bezbedne. Setimo se, sad sam zaboravio mesto, kada je učitelj sprečio naoružanog čoveka koji je ušao, upao u školu i zadobio je povrede, ali sprečio, nije došlo do tragedije. To je bio signal da nešto nije u redu, da škole nisu bezbedne. Imamo taj slučaj koji ste naveli iz Mladenovca, gde se, nažalost, uopšte ne ispituje ni odgovornost ljudi koji su radili, ne znam, u policiji, u tužilaštvu, kako je to moglo da prođe, pa i kako nije on sankcionisan ranije i zar je morao da dođe do ovakve tragedije. Ali, nažalost, mi imamo ono što kaže vlast, sistem nije zakazao. Pa ja ne vidim čak ni da je postojao sistem, jer palile su se lampice da se nešto loše deša, nije. Spomenuo sam ovaj slučaj, bilo je nekoliko slučajeva da su učenici identifikovani da ulaze u školu sa oružjem. Nije bilo tragedije, ali je to alarm za uzbunu. Međutim, ništa se nije dešavalo. I vidimo, jeste ministar Ružić za prosvetu dao ostavku, što je moralan čin, ali vidimo da ljudi koji na jedan način treba budu odgovorniji, zato što je u pitanju i tragedije i u Mladenovcu, to su ljudi iz MUP-a i BIA. Da, to nema sa prosvetom. Ne daju ostavke kao moralan čin. Imamo da se ne vodi istraga protiv šefa beogradske policije i nikoga ne pita kako je pokazao spisak dece. Zašto nema obeštećenja za žrtve? To više puta sam navodio, kad se desi pad aviona, dešava se da propadnu aviokompanije tako što isplaćuje obeštećenje za porodice stradalih. U ovom slučaju deca su bila obavezna da idu u tu školu, govorim po zakonu, deca su bila obavezna da idu, država je bila obavezna da im garantuje bezbednost. Država je očigledno svoju obavezu nije ispunila, niko ne pominje obeštećenje za te porodice. Pa sad, ja ne znam, to bi, ako država sama ne nađe, a očito da ona sama to i ne spominje. Ne spominje niko. Postoji mogućnost da porodice tuže državu, ali vrlo je zanimljivo da u ovom slučaju država ćuti i sama to ne spominje. Sad, pored osim tih tragedija, zato... Te tragedije pokrenule su seriju protesta protiv nasilja, u međuvremenu se desile su još neke tragedije, hajde
da kažem, ova u Bačkoj Palanci možda najjezivija, gde 13-godišnje dete nakon ovih oluja je dohvatilo kablove sa kablove, strujne kablove koje su pali sa bandera i gde se vidi očigledno na snimku da se kablovi koji su pod punim naponom nalaze na samoj ulici. Dete je nažalost stradalo, a na sve to se predsednik opštine onako bahato ponašao prema novinarima. Videli ste to kao da li dete možemo vratimo, pa nije stvar u tome, nego stvar u tome što stoji, nisu isključili struju, ako je već bila oluja, ako je bilo tako nevreme, nego su ostavili kablove pod naponom isprekidane da idu u ulicu. To je mogao... I postavili su logično pitanje koliko ima takvih kablova u Bačkoj Palanci i on je vređao novinara. Ali to je tipičan odnos ove vlasti prema ljudima koji pitaju logično pitanja, a koje njima ne ide u prilog. To je ono što je jedini cilj za proizbjegavanje bilo kakve odgovornosti. I u slučaju ovih tragedija, postoji jedna, to je pitanje krivične odgovornosti, ali ovde ne govorimo o krivičnoj odgovornosti, govorimo o političkoj odgovornosti koja je zaboravljena. Pa dobro, i krivično, ti ljudi iz EPS-a treba da idu u zatvor. To treba da se ispita, ali postoji... Treba da se ispita mrtvo dete ubijeno strujnim naponom, ko može bude kriv. Ali postoji politička odgovornost u kojoj smo mi potpuno zaboravili u Srbiji. Ako se nešto desi u tvom resoru, ti ne moraš da budeš krivično odgovoran za to, to je drugi stepen. Ali postoji politička odgovornost. Ovde se zapravo vlast ponaša kao da nikakva odgovornost ne postoji. Ma šta se desilo? Dobro, ali opet, ovde niko drugi ne može da bude kriv osim EPS-a, ako se dobro razumeo. Da, ja govorim sad o drugoj... Elektromreža zna se ko je gde, za koji deo zadužen. Pored te političke odgovornosti zna se i krivična na koga treba da ide, a ovde se obrušili na novinar koja je pitala. Koja je pitala. Ne bi pitala da se to nije desilo i da je znao odgovor. Ovde je bilo logično da se tužilaštvo obavestilo da vodi predistražni postupak, barem na početku, da, ali postoji neka krivična odgovornost, onda kroz neko vreme da nas obavesti, ali tužilaštvo su, nažalost, zarobljena. Još jedna u nizu laži, to je da je otvoren autoput. Otvorena je onaj magistrala. To naj, znači, možemo, regionalni put magistrala nije autoput. Autoput ima 6 traka u 2 smera, ograđen je žicom, tačno se zna koji su propisi za autoput. To je tih 5 kilometara. Kako je vaše viđenje toga da su mediji to objavili da je otvoren autoput, a nije tačno, mislim, ono je nešto što je baš onako očigledno, nije. Da, to su svoj... Tačno se vidi da nema još 3 trake, nema pola toga. To su objavili svi mediji pod kontrolom vlasti. Svi kažu fantastično, Vučić je rekao fantastičan autoput, ali nema pola autoputa. Pa tu je pitanje za ono što je izgrađeno, a jeste autoput, koji bi uključen u te posle, kolika je cena. Vidimo da su neki poslove bili uključeni ljudi jako bliski vlasti preko svojih firmi, na primjer Zvonko Veselinović i njegov kum Milan Radović, koji je potpredsednik Srpske liste, koja je zapravo ispostava SNS-a na Kosovu. Vidimo da su njihove firme učestvovale i firme još nekih ljudi koji su bliski ovim vlastima. Vidimo da su čak neke firme isključivane i zabranjen im je rad, nije im dozvoljeno uvoz mašina, firme koje su prerađivale, recimo, šljunak. To se dešavalo da stoje mašine po nekoliko godina zatvorene. Te firme se nalaze, recimo, na udaljenosti od 10 kilometara privatne, a Zvonko Veselinović, koji je 300 kilometara daleko, svo to vreme firme koje su pod njihovom kontrolom su radile. To je isto zanimljivo, ali to niko ne ispituje. Dakle, šljunka je transport, u stvari najveća stavka, čak da objasnimo gledalcima. Da, vidimo da postoji neki postupak za nelegalno vađenje šljunka čak protiv te ekipe, ali to se ništa ne dešava. Vidimo da jesu svim velikim poslovima oko puta, a vidimo da su ih čak nalaze na listama Sjedinjenih Država i Velike Britanije zbog organizovanog kriminala, kako se tamo navodi. Ali to se ne ispituje, kao što se ne ispituje to što se šef BIA nalazi, pre svega zbog, kako tamo kažu, trgovine drogom i organizovanog kriminala. Rusija je uzgred spomenuta, nije bilo problem Amerikancima da Rusiju stave na prvo mesto
za Vulin, ali ona je uzgred spomenuta, ovde je naglašena organizovani kriminal. Te liste zbog organizovanog kriminala i trgovine drogom, kako se tamo navodi, ne dolazi se tek tako. To nije politički. Vi politički možete možda zbog Rusije da budete stavljeni, ali zbog... Kakve veze ima Vulin sa Rusijom? Ali zbog organizovanog... Mislim, osim onoga što su ovoga Karamuzu poslali dokumentaciju. Da, da, da. Ali on je stavljen tamo zbog drugih stvari. I na te liste se ne dospeva zbog tih drugih stvari organizovanog kriminala i tako lako. I očito da njihove službe imaju nešto što je razlog da on bude na tim sankcijama. I vidimo da tu isto institucije ćute. Mislim, logično je pitanje, mi imamo nekoliko primjera o cenama autoputa, pa kada poredimo u okruženju, ne znam, u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj, bivšim zemljama Jugoslavije, pa i u Bugarskoj, i u Rumunikoj, nisu baš poznate da nemaju korupciju i tako dalje. Opet vidimo dramatične razlike u cenama izgradnje autoputa. Pa je to logično ispitati zašto su tolike razlike. Razlika nije u izgradnji, nego u gradnji. Cena autoputa se zna u zavisnosti od terena, ide, ima to tačno koliko, 2 miliona, ako je ravnica, do ne znam koliko, 5-6 miliona, ukoliko je planina, kod nas ide 15-16-17, znači nije to ni... Nije to im blizu. Kako vidite ovo što je Goran Vesić najavio da će biti građena pruga Niš-Dimitrovgrad? To je više puta su poništavani tenderi. Da li očekujete i tu da će da vade šljunak i kamenolom? Davno ste i pisali o tome da će biti ponovo od Zvonka i Milana Radovićića par stotina kilometara dalje, da neće dati tim lokalnim firmama po boljim uslovima. Pa očito da neko, da postoji sumnja vrlo izražena, postoji monopol ljudi koji smeju da učestvuju tim velikim projektima. I to jesu, vidimo da se neke firme iznova pojavljaju. Čak i kad postoji tender, nekada vrlo je zanimljivo da se samo jedna firma javi, to baš onako možemo na ovaj ili onaj način povezati sa ovom vlašću. Još nešto, bili ste na suđenju Jovanjice, nisam sad ispratio, bio sam nešto malo i na odmoru. Da li se pominje možda cvećara Ivona ili firma Blue Moon u vezi transporta droge na suđenju? Sada nije spominje. Do sada nije. Vidjet ćemo šta će biti. Barem ja nisam primetio, nisam čuo da jeste. Možda mi je promaklo, ali mislim da nije. Uče, hvala na izdvojenom vremenu i hvala na svim informacijama. Hvala vam. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio je Vuk Cvijić, novinar NIN-a. Do sledećeg viđenja, svako dobro.